ali ovo je obožava fotoaparat. A gle, ovo što je prebacila šapu preko... Sad ćemo da se tegu. Ostavila. Ne. Ne, stop. Znaš kako je stabilan. Pazi, ove vuku. Sad ti reaguj. Šta, tebi je toplo ovdje? Da, navikala. Zimoče. Pa drasi, kad je sad to? Ajde, Rea. Ajde, Rea. Neće baš zajedno. Ajde, Reksi. Ajde, Daj. Rea. Ajde, Rea. Tako. Bravo, Re. Vuci, Re. Daj. Daj, Re. Daj, Reksi. Daj. Ne daj mu. Ne daj mu. Ne daj mu. Ne daj mu. Ne daj, Re. Bravo. Bravo. Ko? A gle, ovo kod mami da stupi. Gledam mi da se igram. A vidim, to je brevi pokvarenja. Ajde, Rea, ajde, Rea. Neće ti šikana ništa, ne sme ti ništa. Daj, Re. Daj. Ne sme ti ništa šikana. Šikana? Ne. Daj, Re. Daj. Sad se ovo... Ne šikana. Ne da piškiš. Ni slučajno, dobiš batina. Moje medeno. Ajde šikana. Ajde. Ne pojda. Šikana voli muziku. Ajde šikana, ideš u boks. Šikana? Ideš, kako da ne. Ne? Idi Rea s tobom u boks samo. Ne. Kako nije boks? Ti lud. Što? Šikana? Šta je bilo? Kakvi problema ti imaš?